Prvo svima ljudi, dobrodošli u drugu epizodu, samo malo, u drugu epizodu Build Battle, da, 67-75. Kao što možete vidjeti, naša tema je Enderman, samo malo, video settings, tako. Ok, znači moramo napraviti Endermana. Ja sam si ga sad zamislila nekako ovako, sad ćemo od ovoga i samo ćemo onaj endstone staviti za ne. To i ovako promijenimo. I sad nekako moramo mi Endermana napraviti. Napravit ćemo ga ovako od tih blokova, ali ajmo prvo mi od nogu početi. I bit ćemo razmak ovako. Koliko je to? 2. Dobro, op. Slučajno sam malo zapeo sa slušalicama za mikrofon, ali nema veze. Ok, ajmo prvo samo ovak nogu. Idemo. I moram paziti da ne bi bilo preveliko. Tako, znači njegovo tijelo je malo, samo da ne mogu postaviti Endermana, to je Enderman. Samo moram vidjeti da vidim kako to mogu. Znači njegovo tijelo je... dobro, ajde. Samo malo sam... Dobro, imamo 3 minute, 4. Ok, sad ajmo mu tijelo, da li on se... ima dobro izbočeno. Ovako ćemo ipak odavde. Ali da li ima ovako izbočeno? Ima i tako, dobro. Ajmo onda. Do ovdje, ja mislim da će ovo biti taman. Ali da li će glava stat? To još ne znam. Tu, op. Ne dobijam baš neke dobre teme. Ali idemo ovo sad, moramo ovo sad tu popuniti što brže. Ali ne znam da li bi se ovako klapalo, možda ovako, ma ne, mislim da će on, a možda i budem stavlja, ali ne baš obsidijan. Obsidijan bolje ne. Ok. Ovo tu ćemo sad popuniti. A sad glava, kako mu je glava? Glava mu je opet jedna unutra, a visoku, možda mu noge nisu baš visoke, ne znam, vidjet ćemo sad. Ali glava mu, mogu bi napraviti onako onog ljutog, kaj se naljuti onak, ali ne znam baš. Ok, ovako, evo ga. Ne, previsoka. Evo. Tamo. Aha. Op. Ne znam da li će sad to biti. A bit će nekakav Enderman. U 2 minute samo mi imamo da moramo mu ja oči napraviti. Aha, ima one bijele. Ovako ćemo. Ok, ovo na ništa ne liči. A bit će dobro, ide. Jao, bože dragi, šta ja ne znam. Baš ne znam raditi. Baš mi nije dobra tema nekak. Nekako onak čudno. Čudan je jako. Ajmo mu ruke napraviti i dodati tak neke one detalje. Ajmo mi brže samo te malo ruke. A mislim da bi mu bolje bilo da samo ovak ima jednu. Jao, bože, kako izgleda. Mada ja mislim da bi mu još čak i stigao popraviti glavu, ali nema šanse. Jedno niže. Tako, uopće ne izgleda dobro. Nije uopće dobar. Tebe makne. Kako da te maknem sad? Ja ne. Mogu. Dobro. Ja sad već mislim i ne razumijem. Particles. Da li ima takav particles? Portal. A portal jedino. Ajde da vidimo kakav je portal. Da li je to? To je, da. Tu ćemo ovak jedan, tu ćemo ovdje. Da vidimo da li su to dobro. Je. Ajoj.
15 sekundi. Ja, dobro. Ja mislim da je dobro jako izgleda. Dobro, možda će mi ovi particles nešto pomoć. Ali, ajde. Ok. Pup. Ajde. Jel to moje sad već? Ja ne vjerujem. Imam jako velike sreće. Ovo je Nether. Ali ja nikad nisam vidio u Netheru Endermana. Ova građevina nije bila prikladna za ovaj video. Eto nas nazad. Ovo, ne znam. Ajde, pup. Da vidimo ovo. Ruke ne valjaju. Da, baš ne znam nekakve Endermane raditi. Ajme pa tu. Pa to je sve pixel art. To nema veze s vezom. Oj, pa zašto radite pixel art? Nije mi jasno. Ovo je još gore. Zašto pixel art? Ok, ovo... Ajde, evo ti je ok. Glava malo plosnata. Dobro, Obsidian, ajde. On je dodao na dodao particles, ajde isto tebi ok. Mada isto si pixel art. Ok. Ovo moram stvarno dati super pup. Nema ni ruke. Pa, kao lignja. Čekaj, šta piše? Pa ne... Ovo nije bila tema end, ali... Ajde. I... Prvi. Znači, moj u seriji bio jako dobar, ali nije uopće. Nije mi uopće dobar. I vidimo, ajmo u sljedeću. I eto nas u sljedeću i tema je Dragon Egg. Ok, to odmah, znači, danas je nešto sve samo za Ender ili tak nešto. Znači, opet ćemo isti onaj pod, zato ne znam šta da drugo napravim. Znači, Dragon Egg, ok. A sad, ajmo mi sredinu. Ovako, sredina tu. Sad ćemo mi ovako. I još jednom. Sad idemo početi raditi ovako. Jel mogu ja Dragon Egg stvoriti? Ne, ja mislim da ne mogu. Bolje ne. Idemo tako, idemo još jednom. Ok. I sad idemo ovako. Kako se ja sjećam, ja mislim da treba ovako ići. I tako i sad onda skroz ono gore. Pa ovo će biti sad jako brzo. A mogu bi ga možda ja malo i povećati. Op. Ne izgleda dobro baš. Idem ga malo povećati, imam pune 3 minute, tako da ajmo mi njega ipak malo povećati. Ok, tako. Eto ga, sad ja popunjavam ovaj tu dio, ja mislim da će sad izgledati već duplo ljepše. Da, trebalo bi se već biti malo ljepše. Ali bojim se da mi ne bude nekak preveliko. Valjda nije. Ja mislim da se sad upravo napravio malo preveliko. Joj, baš kompliciram nekak. Tak, baš se tako nekako osjećam kao da kompliciram previše. A baš sam mislila da bude u stvari lagana tema, ali ne moram ja komplicirati. Mislim, lagana tema je, ali moram komplicirati. Tu.
Daj, budi dobro sad. Sad je već Dragon Egg i Particles, da. Da vidimo, možda ima nešto, ne znam, nema, ne, samo ovo tu je Particles. Tako idemo. Znači 20 Particlesa mogu staviti. Koliko ih još sad ja? Ok, tu malo fala. Da, stavit ćemo mi ovako. A nemam više da ništa za dodat. Lijepo izgleda. Joj, da vidim da li bi ovako izgledalo ljepše. Baš i ne bi. Ne, nećemo tako. Mogu još išta dodati. Možda kolor. Ovdje. Yes, dobre. Okej, ovo je kugla, ne. Ajde. Da, baš kao kak je ovaj sad rekao u chatu. Ovo je, ne znam što moju, neku možda moju, istup, ne, baš, ček. Ne znam, ne. Ajde, okej, ne znam kaj mu... Ne znam šta je to. Aha, ovo je kao napravio... Ajde, ovo je kao napravio da je već ubio. Ali nije... Ne znam. Šta radi oni? Stvarno ne... Pa šta vi ljudi radite? Ne... Pa znate vi što znači Dragon Egg? Ja, eto moj... Ajde. Idemo, dobro ocjenici, dajte ovo, Legendary, ajde, neko Legendary. Ok. Ne znam. Ja ne znam šta je ovo. Ovo je napravio ček... Ne znam. Pup. Šta radi? Ne, očito možda ne znaju što je znači Dragon Egg. I to je pobjedilo. Ovo tu je pobjedilo. Okej, ajmo mi sljedeću. I tema Angel i nemam blage veze kako to napravim. Znači moram napraviti koga, ne mogu se sjetiti. Ne mogu se sjetiti. Angela, joj. Moram napraviti Angela. Kak da ja to sad napravim? Ne mogu ga možda napraviti kako Molly ili nešto, ali evo ja ću zapostaviti ovo do kao da je na nebu. Ne znam, ne. Ovo tu će mi samo trebati za noge. Ne znam kako da ga napravim. Mogu ga napraviti kako onak drži ruke, ne znam. Napravit ćemo sad kao onak haljinu. To mi jedino ima malo ne znam baš da će mi dobro ispast. Ne vjerujem baš. I sad kak da ruke sad nekako kao napravim. Da mola onak ko villager. Kako to villager čovječ imaju ruke. Jedno ovak mi nekako pada na pamet. Aha, da imam ovdje. Okej, čekaj, ovo tu još samo. Ali ovo sad nekako sredina mi je ovo tu sredina. Ja mislim da ne bude ovo dobro ispalo. Ja, bože, kak... Ne, uopće... Ovak, nekak ono... Da, ovak ću ostavit. Ne, ovak ću ipak ostavit. Ne znam kak drugčije. I sad, ajmo mi tu glavu napraviti. Samo ovak ću... Ne, ipak onda ćemo. Samo ćemo možda... da, baš tako.
Okej. Sad glava. Sad ja moram nekad glavu. Dobro, nije loše ispalo. Nije loše. Tako da, ovako će biti dobro. Sad glava. Kak da glavu ja napravim? Preću ovako neka kockastu, a sad smeđa nekakva za kosu. Možda ova tu. Da, ova će tu biti za kosu. Op. Požurit se moram ja. Jao, Bože moj. Okej. Dobre. Nije dobro. Ovako. Joj, brzo, kolar, ovo tu, op, ono žuto, ono gore, onaj krug, ja. Krunica. Ja, šta radim? Dobro, malo sam fulo, nema veze. Dobro je ispalo. Dobro je, meni se sviđa. Ovo tu je, ne znam što je ovo, tako da ćemo... Evo, okej. Okej, ne... ne znam. Da. Ovo se jako dobro, ali premalo pixel art. Ajde. Ok, ovo sam ne vredi ničega. Miješana kralja, nekakve krune i ne znam čega. Ovo je dadilja ili nešto, da. Pixel art, znači to je ništa. 0 bodova. Ne znam. Pola. Pup. Evo. Pola. Znači nisi stigo ništa napraviti. Tako da to ništa ne vrijedi. Znači ako to nisi stigao, ja sam ono stigao. Ovo je... Dobro. Ajde, okej. Dobro se sjetio za ovu strijelu i luk. Čekaj, ti to mene zezaš. Kaj se omađu? Ok, ovo je jako dobro. Ja, krila. Ok, ovo je good. Samo to. Ne baš. Ja, eto moje, da gle kak sam krila zaboravio, ja. Ajde, daj, budi dobro. 4. Pa kak je ovo moglo pobijedit? Ja ne vjerujem. To bi onda bilo sve za ovu epizodu. Lajkajte, subscribeajte i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav.